Szuper, és a kokos hajtó. Могут музыть за хран. Могут музыть это не победа. Ой, я зомби еще один. Мой новый сосед. Добро, стану через уверь камеру трошки матч. Ай, помочь ты. Это. Не есть ничто оставь. Ай, если некий. И ты есть мне некий сосед, дойдешь мне. U dobrodošlicu, a nisi ponio nikakav poklon. A ti se vraćaj dole. Mislim ti rekao da si mi još popet gore. Vidite. Pobjeg me. Sad ja moram penjat gore. E, mislim ti rekao, nemoj ići nikud tako. Kad me nije slušat, moram te ubiti, žao mi je. Stavite odmah još da se peče toga. Kupim vam drva. Da, mogu napraviti škrinju. Iako nije bitno, mogu nao sve sa sobom. I da mi ubiju. Nema respawna. Ali nemam baš toliko mjesta u svom inventoriju. Stavit ću škrinju odmah vam uz vrata. I napravit ću odmah dvije, jednu do druge. Budemo veće. Što mi ne treba mi to. Ovo će mi trebati poslije. Jaj, jabuka za hranu. I ovo mi ne treba. Niti drveno. Drveni lati. Vuna, zemlja. Koki. Na hrvatskom kulačić. Nether wood. To isto je bilo na škrinji na početku, zanimljivo. Znam zašto mi ovo trebalo na početku, bolje mi dao još nekakvu zaštitno dijelo. Oklop nekakav. Dobro. Sapling, to za drvo da posadim, ovo mi ne treba. Dobro. Da vidim. O, creeper. Nemoj mi eksplodirati u blizini. Njega psi neće napasti. Tako da ne moram čekati njihovu pomoć. Dobro, pa sam izašao na vrijeme pa sam ga vidio. Sada ga mogu ubiti prije što se približio previše. Ovo je tu ispečeno, idemo još. Dan, da vidimo gdje je sunce. O, pada. Znači uskoro će i noć doći. Ovo je gotovo. Idem sada napraviti još par baklja da mogu staviti okolo vani, da napravim si ogradicu malu i da stavim nekakve životinjice tu. Da ima hrane i da ne moram tražiti okolo. Ja, ima dovoljno, ali bolje da ima odmah kraj kuće. Jedan komad, tu je 4 baklje, 8 baklje. Idemo napraviti baklje te. Ne baciti. Ovo je dovoljno. Ovo ću iskoristiti. Da napravim si ogradu. Opet ja bacam. No, prvo očistiti malo okolo. Malo će mi trebati te sjemenke da posadim pšenicu, da mogu privući životinje. Da im započeti makar. Malo će mi trebati još im započeti. Vi pazite tu, nemoj da se ko približi. Znači neću dobiti hranu, to jest večeru. Idemo još napraviti.
sad će biti dovoljno. Šta ih mogao? Mogao bih one dvije krave tamo. Kao da me čekaju. Ili bi svinje. Bili ću ti krave, zato što njih mogu uzeti kožu i napraviti oklop. Dobra, možeš napraviti oklop od toga, ali kao zaštitno dijelo. Mora staviti vrata. Ne, tu. Hajde, kad držiš u ruci nešto što možeš postaviti. Najbolje držati mač u ruci. Trebam dva komada ovako. I tu sada vrata. Vidi, i opet uzmem krivo i dva puta. Pa čovječe, šta mi je danas. Tako. Da trebam baklje. Da stavim na svaki kraj. Vidi. Stao nešto fulno, kada sam nešto popio pa mi nešto. Ti se mahni, smetaš mi tu. Znaš, ajde, još tamo, još. Ajde, tako. Ajde još vam. Evo i pada. Pada mrak, to jest. Morat ću spavat sada. Još postaviti malo u krug. Neće ko spavnuti. Sutra ću onda, prvo moram naći nekakav izvor vode i da posaditi ovo da mogu dobiti pšenicu pa da privučem te životinje. Pa mrak je, mogu spavati sada.